Ja bih najpre da kažem da su ovakve publikacije veoma važne zato što se zasnivaju na arhivskoj građi iz našeg arhiva, iz naše ustanove i na taj način arhivska građa biva dostupna širokoj publici, odnosno široj javnosti, ljudima koji možda nisu u tom naučnom svetu, ali mogu mnogo toga korisnog, lepog i dobrog da čuju i da nauče iz ovakvih knjiga. Mi smo kao izdavač podržali Davora Lazarevića, istoričara, inače našeg saradnika i stalnog istraživača, i oštampali smo, odnosno izdali smo ovu knjigu, i imamo, da kažem, obavezu da knjigu uputimo bibliotekama u Srbiji, Univerzitetskoj biblioteci, Narodnoj biblioteci Srbije i drugim ustanovama za koje mi mislimo da bi im knjiga možda mogla biti korisna i važna. I u tom smislu knjigu smo poslali i Ruskoj ambasadi, a ona je prosledila Ruskom domu, i onda je stigao poziv iz Ruskog doma, to je bilo negde u oktobru 2019. godine, i mi smo se veoma obradovali, stigao nam je mail. Naravno, bili smo i počastvovani i tu radost smo podelili sa Davorom i odmah smo se dogovorili da ćemo pristati na saradnju još tada, pošto je zapravo protokol veoma strog, da kažem, i uštogljen. Morali smo da se dogovorimo još tada koji će to datum biti u toku ove godine. Odredili smo da to bude 29. januar i eto, sinoć smo bili u Ruskom domu. Zaista atmosfera je divna, ta velika sala o kojoj smo mi do tada bili samo čuli je zaista prelepa. Domaćini su bili vrlo ljubazni, Marija Tasev koja radi u biblioteci Ruskog doma i sa kojom sam inače ja kao direktor komunicirala ovih meseci, provela nas je kroz ceo Ruski dom, upoznala nas sa tim zašto taj dom postoji, šta se tamo radi, šta se čuva, ko sve tamo radi, i bili smo veoma zadovoljni. Zatim je naravno usledila promocija, bilo je veoma lepo, bilo je dosta ljudi, i što nas je obradovalo, bilo je i ljudi Piroćanaca koji žive u Beogradu, koji su bili, da kažem, vrlo dirnuti, nostalgični i oduševljeni što se, eto, da kažem, jedan pirotski autor i pirotska ustanova predstavljaju u takvoj instituciji kao što je Ruski dom. Znači, utisci su nam zaista izuzetni. Da li već sada planirate da organizujete promociju i u Pirotu? Planiramo da organizujemo promociju u Pirotu, verovatno će biti do kraja marta meseca. O tome ćemo se još sa Davorom dogovarati. Još da kažem i ovo, bilo bi korisno da čuju naši slušaoci. Mi smo ostvarili saradnju sa Ruskim domom, ali ne samo na nivou istorijskog arhiva i Ruskog doma, već smo pokrenuli neke kontakte da se i ostale ustanove kulture našeg grada uključu u saradnju, naravno koliko to nivo tih ustanova dozvoljava. Ostvarili smo kontakt sa Jelicom Mirić, organizatorkom kulturnog programa u Ruskom domu, tako da nas u narednom periodu zaista, verujem, očekuju lepe manifestacije, gostovanje iz umetnika iz Ruskog doma u našem gradu. I eto, uvek nam je zadovoljstvo da i ponosimo se da predstavljamo naš grad bilo gde da odemo.